Kompanija Alo Media System još jednom je pokazala da je društveno odgovorna. Zaposleni naše kompanije ponovo su se u velikom broju odazvali akcije dobrovoljnog davanja krvi. Meni je posebno drago što je sada već reč o tradicionalnoj akciji, Alo Media System se svake godine priključuje dobrovoljnom davanju krvi zajedno sa borbom i ono što je divno jeste da se zaista odazove veliki broj naših zaposlenih. Prosto je ta ideja da se pomogne prisutna kod svih nas i Alo kao društveno odgovorna kompanija se trudi da na svim frontovima pomogne društvu na različite načine i na sve one na koje je zapravo moguće to uraditi. Sam čin dobrovoljnog davanja krvi je važan za svakog pojedinca u našoj zemlji. Kada znate da nekome zavisi život od toga da li će dobiti te dragocene kapljice, prosto je negde veliki osjećaj sreće kada se odlučite da konačno date krv, a sigurna sam da će stručnjaci koji su danas sa nama i objasniti da je to za svakog pojedinca i zdravo. U akciji sa našom medijskom kućom učestvovala je kompanija Borba. U pitanju je akcija dobrovoljnog davanja krvi i ovo radimo danas ekipa časopisa Borba zajedno sa Media sistemom Malo i ono što želim da napomenem to je da ovo nije prva akcija koju radimo zajednički, niti poslednja, nego ja to smatram jednom akcijom u nizu i mi ćemo to ponoviti više puta jer ono što sam i pričao i jutros i svih ovih dana, znate kakav je osjećaj kad date deo sebe i imate u glavi da ste nekome pomogli, fantastično. Tako da akcije treba da budu češće i ovo što volim da napomenem da je zajednička jedna u nizu i pozivam i sve druge da nam se priključe, da ova akcija ne traje samo danas, ona traje svaki dan. Ko ne dođe danas da se priključi nama, on može da ode u Zavod za transfuziju u Svetog Save, da da taj neki veliki deo sebe i tako da pomogne drugom. U situaciji koja je izazvala epidemija koronavirusa, krv je više nego potrebna. Danas je već, možemo reći, tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi, jer sa kompanijom Alo i Borbom već imamo odličnu saradnju i institut je izuzetno zahvalan na njihovom odzivu i prosto želje da se uključe u ovakve akcije. Mi smo od početka pandemije COVID-19 zaista u jako teškoj situaciji sa zalihama krvi, stalo smo na toj donjoj granici, odnosno nekoj narandžastoj crvenoj zoni. Trenutno i dalje je takva situacija, sve krvne grupe su zaista na samom posebno nulta i B krvna grupa i ovaj vid akcije je od neprocenjive važnosti. Zato se zahvaljujemo zaista od srca i Alou i Borbi i nadamo se da će ovakva akcija se nastaviti u budućnosti, a posebno još jednom ističem je važno što se dešavaju baš u ovom periodu kada svi zaista teško funkcionišemo i mnogi pacijenti nažalost su u situaciji da čekaju krv. Nama je cilj obrnuto da krv čeka pacijente, ali nažalost smo u situaciji da se dosta operacija odlažu jer nama je svakoga dana potrebno minimum 300 jedinica krvi da bismo podmirili potrebe svih zdravstvenih institucija koje snabdevamo. Nažalost, taj broj je jako retko dostižan i verujemo da što više kompanija se odluči na ovakav vid društvene odgovornosti da ćemo svi zajedno i kao pojedinci i kao društvo lakše i bolje funkcionisati. Ovo je samo jedna u nizu ovakvih akcija koje ćemo se ponovo sa zadovoljstvom priključiti. Ovu akciju organizovali smo iz dva razloga. Jedan razlog je da mi svi kao pojedinci pomognemo koliko možemo time što ćemo dati krv. I zaista želim da zahvalim kolegama iz naše kompanije jer je taj broj poprilično veliki. A drugi razlog je svakako da mi kao medijska kuća objavljivanjem i ovog videa i tog priloga o tome kako smo mi dali krv apelujemo na svest naših čitalaca, gledalaca, posetioca na internetu da i oni osveste taj deo koliko je to zapravo važno.